Šta je sloboda? Sloboda je da imaš pristojno mesto za život. Sloboda je da se ne mučiš da plaćaš račune. Sloboda je da možeš da se hraniš kako želiš i da jedeš šta voliš da jedeš. Sloboda je da možeš da putuješ gde želiš, kad želiš. Sloboda je da možeš da voziš šta želiš da voziš, šta ti se vozi. Da ne moraš da provodiš vreme u situacijama i sa ljudima koje ne voliš. Danas pričamo o slobodi i kako doći do slobode. Pivčo, oslobođi se. Ako imaš posao, a mrziš to što radiš, da bi imao slobodu, ti si u stvari promašio. Sloboda može da te zadesi, da si recimo rođen u takvoj porodici, ali najčešće moraš da je zaslužiš. Zaslužuješ je tako što zarađuješ dovoljno za svaki od nivoa slobode, počeši od onoga da imaš gde da živiš, da imaš pare za račune, da se hraniš, pa na gore. Ali samo ako ne radiš posao koji suštinski mrziš sa ljudima koje ne voliš na mestu koje ne voliš. A zarađuješ više tako što postaješ bolji, postaješ vešti, znaš više ako treba i preseliš se tamo gde je bolje. Biraš svoje okruženje gde ćeš moći da daš najbolji rezultat i najbrže da dođeš do nekog stepena slobode. Kod nas se neguje narativ da novac nije bitan, da je novac zapravo izvor svih zla, da su bogati ljudi zli, pokvareni, a to nije tako. Čak se kaže da su po defaultu bogati ljudi pokvareni. Novac nije bitan, slažem se, ali tek kada postigneš željeni nivo slobode. Ispod toga je i tek kako bitan. Iznad toga, kad ti možeš da putuješ da hoćeš i da voziš auto kakav hoćeš, onda je novac samo cifra na računu u nekoj Excel tabeli. Dok ne možeš decu da pošalješ na more ili studije gde želiš, novac je i tek kako bitan. Čuvena filmska rečenica Aleksandra Berčeka: "Ne mogu oni toliko malo da me plate koliko ja mogu malo da radim." Je zapravo postala model ponašanja generacije koja je završila svoj radni vek u socijalizmu, pa se prelila na mentalni sklop mnogih drugih generacija. Da ti budeš faca ako radiš za malu platu, ali i to malo što te plaćaju ne isporučiš, zapravo isporučiš manje nego što si plaćen. Takav stav nikoga nije povukao napred. Jer ako ti od sebe očekuješ sve manje i manje bez obzira na primanja, ti si pogrešno naštelovan. Svi mi imamo nekakve želje. Naprimjer, nalazimo se u tački A, želimo da pređemo u tačku B. I ceo život je zapravo to treperenje između mesta gde se sada nalaziš i mesta gde želiš da budeš. Bilo da je to fizička promjena lokacije, bilo da je to napredak u poslu, napredak u zdravlju, proširenje porodice, poboljšanje standarda. Ako zarađuješ recimo 80.000 darki, to ti je tačka A, a želiš da pređeš da zarađuješ 160.000 darki mesečno, to je tačka B. I suština je to treperenje između tačke A i tačke B. Prelazak na sljedeći nivo slobode zahteva veštinu, znanje, iskustvo, ali i borbu sa našim strahovima koji nas najčešće drže u tački A. Ni ne probamo. Mnogi ljudi žele da pokrenu YouTube kanal, pa od 100% ljudi koji žele, možda 5-6% pokrene, a 0,001% snimi drugi video. Toliko o razumevanju strahova, sramote, da li da probam, da li da ne probam. Strah od umiranja i strah od nepoznatog su ono što nas veoma često u životu definiše. Kada pređeš u životu na novi nivo, deo tebe umre, a novi deo tebe se rodi. Neke navike, veštine i ljude ostaviš u prethodnom nivou, a stekneš nove navike, stekneš nove veštine i upoznaš nove ljude koji su na tvom nivou i oni postanu deo pripreme za sljedeći nivo. Jako je teško opstati na novom nivou sa starim alatima, starim navikama i ljudima koji te vuku dole. Suština učenja je da pod istim uslovima ne daješ isti odgovor koji dovodi do rezultata koji ti ne odgovaraju, nego da nađeš novi i novi odgovor dok ne podesiš, da ti okruženje odgovara i da okruženje počne da radi za tebe. Suština učenja je da naučiš da daš odgovor koji te povlači napred. Mnogi ljudi veruju da su dali svoj maksimum ako rade naporno i dugo. To što radiš naporno i dugo nije mera kvaliteta rada.
veoma često je mera tvoje nesnađenosti. Kako mi zapravo merimo ko koliko radi? Učinkom, odnosno proizvodom rada. Ako radiš naporno i dugo, a primitivno, mali ti je učinak. Ako radiš pametno i vešto, učinak ti je daleko, daleko veći. Problem je što kod nas dominira taj motikaški pogled na svet. To je vidljivo ako pročitamo komentari ispod bilo čega što neko radi recimo online i ispod mojih postova. Pojedini motikaši, objasnit ću, smatraju da je glavna dužnost da napadnu ove misleće da nema leba bez motike i da ljudi koji ne rade sa motikom zapravo prodaju maglu. Za tip čoveka nema leba bez motike, u bukvalnom smislu koji samo bazičnu formu rada priznaje i poznaje, onda je svako ko ne okopava motikom, nego, na primjer, kao ti traktorom, prevarant. Da ne pričam ako neko to što okopava prodaje online, pa umjesto da čeka da dođu kod njega, on u jednom cugu proda sve što je proizvo i još uzme od komšije, pa proda i zaradi više novaca. Uzao sam ovaj glup primjer, jer kod nas vlada narativ da sve to što se koriste napredne tehnologije, u stvari leba bez motike. Srbi su istorijski pravili demonstracije, podsjetimo se, protiv pruge. Vodio je Pašić koji je bio mašinski inženjer ili građevinski, ne sjećam se, govorio je da je to đavoljova rabota koja će da dođe i da siluje našu nejač. Srbi su se bunili protiv uvođenja struje. Naći ćete plakate gde su isticali opasnost od smrti ako se uvede struja. Danas se, recimo, u Nišu bune protiv kružnih tokova, u Beogradu se bune protiv ulaska u autobus na određena vrata, mnogi stariji sugrađani se bore da gurnu onu plastičnu karticu u bankomat, pa čekaju u banci, u pošti, izbred šaltera prave gužve. Za trenutak samo da vas obavestim nešto veoma važno, pokrenuo sam mailing listu. Svakoga dana pišem mailove i šaljem ljudima koji su na mojoj mailing listi. Zapravo, pre 2,5 mjeseca, 3 mjeseca sam počeo svakoga dana da pišem na Facebooku, da objavljam tekstove i to meni jako prija, svaki tekst mi sve bolji, barem iz moje perspektive. Ljudi komentarišu, šeruju i onda sam ukapirao da to ne treba da stoji samo tamo na Facebooku, napravio sam mailing listu, već imam nekoliko desetina hiljada ljudi i postoji softver koji automatski šalje iz dana u dan mailove, ti naravno ne mora čitaš svaki dan, ali imat ćeš u svom mailing boxu moje tekstove, pa ako te interesuje možda čitaš. Znači, pričam o zdravom životu, o navikama, o spavanju, o ishrani, o proteinima, o vaspitanju dece. Znači sve što inače volite da gledate u mojim emisijama, ja pričam o tome. Dole ima link, klikneš, izađe ti polje, u tom polju pišeš ime, prezime i svoj email. Ostalo radi softver, proveri samo da nismo zaglavili u spamu. Ičo, vraćamo se u program. Ja ću danas, mrtav ladan, da razigram to nema leba bez motike, da pokažem šta je šta. I da krenem školski. Leba i motika šta konkretno znače? Leba, pretpostavljam da označava egzistenciju za porodicu, a motika je ona motika kojim se okopavaju usevi. Dakle, motika je alat kojim se proizvodi hleb naš nasušni. Da li ta motika proizvodi hleb kad je parkirana u šupi? Ne. Motika ima dejstvo samo je ako je angažovana napolju. Šta ako neko udarao motikom po kamenjaru, jer mu se računa u leba, da će da nešto da mu rodi? Pa neće. Neće. On neće da ima hleba. Šta ako ima mičke koje recimo kopu u svojoj njivi prosječno 4 sata dnevno, a Đole okopavao kamenjar 10 sati? Ko je bolji motikaš? Malo se sprdam, ali želim da istaknem besmislenost uverenja nema leba bez motike koje ne priznaje nikakvo intelektualno usavršavanje. Po toj motikaškoj logici spada da se kvalitet motikanja meri po vremenu provedenom u kopanju, a ne u rezultatu rada. Tako da je ove što je 4 sata kopao dnevno, zapravo daleko bolji od onog što je kopao 10 sati realno, ali u motikaškom svetu ne. Pobednik je onaj koji je jalovo kopao 10 sati. Ele, suština ove motika školje mišljenja je da samo čvrst naporan rad može da donese egzistenciju. Hard work pays off. U fizici se rad definiše kao sila puta pređeni put. Tu definiciju rada ne možemo da koristimo za realan život. Također, nisam zadovoljan da se rad definiše kroz vreme provedeno u radu i trud. Rad se definiše i meri kroz njegov učinak, odnosno kroz željeni proizvod rada. Niko ne radi zabave radi, nego je svrha rada da se stavi hrana na sto, kao što su ovoj mantri leba i motika kaže.
Dakle, koliko vremena i energije uložiš radići i šta je proizvod tog rada? Ako pokušavaš da okopaš njivu motikom, treba ti 100 sati rada da bi ti njiva kako tako rodila, a ako imaš traktor, to završiš za 2 sata i ti si na taj način upravo 50 puta povećao kvalitet svoga rada. Dakle, nije bitno samo da napravno radiš, nego da razumeš kako se koriste sredstva koja mogu da ti multipliciraju učinak, odnosno da ubrzaš svoj rad, da za kraće vreme sa manje energije dobiješ više. Neoprezan motikaš bi mogao da napiše i Elonu Musku na Twitteru da se mani tweetovanja, jer ti, Elone, ništa ne radiš po ceo dan, uzmi, prihvati se motike, ali to bi, naravno, bilo idiotska konstatacija, jer čovjek zarađuje 2 milijarde nedeljno, te je sigurno da on zna šta treba da radi da bi obezbedio sebi i svojoj porodici egzistenciju. Kad se osvrnemo oko sebe, najuspešniji ljudi ne rade najjednostavnije i najteže poslove na satnicu. Ako pogledamo okopavanje motikom, pa traktorom i celu tu mantru sa nivoima alata i znanja razvučimo analizom do Elona Muska, nije teško da se ustanovi da je za lakši život potrebno da naš radni sat ima veću cenu i veći proizvod rada. Prevedeno na srpski, tvoj radni sat treba da vredi više. Kopanje motikom sigurno nije na vrhu liste zanimanja po potrebnim veštinama i iskustvima. Ako želiš da zarađuješ više nego ranije ili više od konkurencije, ne treba da radiš više, nego da radiš pametnije. Znam da sam malo usrao video sa motika, leba, leba, motika, ali bukvalno svaki 20. komentar javi se neki pametnjaković koji kaže neba, leba, bez motike. A on sigurno sam okopava i odlično živi. U životu napreduješ tako što angažuješ bolje alate i veštije ljude, bolje organizuješ procese i ti imaš više veština i znanja oko organizacije posla. Novac nije cilj, nego sredstvo kojim kupuješ nivo po nivo slobode. Kada jednom imaš dobre uslove za život, pa kada jednom ti nije problem da plaćaš račune, struju, vodu, nije ti problem zimnicu da kupiš, pa onda idemo da možemo da se obučemo kako želimo, pa da putujemo, pa da vozimo šta želimo. To su sve sukcesivni nivoji slobode. Da bi mogao da zarađuješ dovoljno brzo, da bi mogao rano da dosegneš neki nivo slobode, ne smeš da budeš jeftina, neškolovana radna snaga. To što zarađuješ 500 evra, a ne zarađuješ 5000 evra, plaćaš 4500 evra mesečno cenu svog neznanja, lenjosti, neinventivnosti, uverenja da nema leba bez motike, ne želiš da radiš na sebi. Mnogi kažu, kad im ovo kažem, pa da li u Srbiji, koga je briga, gde i šta, tvoj zadatak da nađeš gde je najbolji da se tamo postaviš i ti da budeš najbolji što možeš da budeš. Tvoja je obaveza da radiš na sebi i prilagođavaš svoje veštine tržištu da bi sebi i porodici kupio slobodu. Zato, knjigu u ruke, ubi glupana u sebi. Ako te mrzi da čitaš, odgledaj moje prethodne videe. Pokazalo se da YouTube algoritam favorizuje videe koji imaju više komentara. Ostavi komentar kako ti se ovo dopalo. Ostavi komentar da li te neki od mojih videa ojačao, usmerio. U zadnje vreme dosta ljudi mi se javlja, meni baš milo, što su počeli da analiziraju, ne ponašaju se u životu kao prazna flaša, ova plastična bačena u reku, nego su počeli svesno da se bave svojim napretkom. Ako eventualno ti izašao ovaj video, ne znaš ko sam, ja sam Milan Jovanović Strongman, youtuber i online personalni trener. Ako imaš problem sa viškom kilograma, javi mi se na Instagramu ili instaliraj Strongman Online Method aplikaciju. Garantujem ti da ćeš za 3 meseca da smršaš 12 kilograma. Subscribe i zvonce da vam izlazi notifikacija.